Slobodan Trninić, star 50 godina, likvidiran je 13. juna 2017. godine u mestu Mačanski Prnjavor kod Šapca. Trninić je kretao iz pravca Loznice ka centru Prnjavora, gde je krenuo da kreči jednu kuću. Prema rečima očevitaca, on je na glavni put skrenuo oko 8.15 iz ulice u kojoj živi, da bi posle 500 metara auto eksplodirao. Od strahovite eksplozije delovi kola leteli su na sve strane. Trninićevo telo je pronađeno 20 metara od vozila. On je preminuo na licu mesta od teških povreda. Pretpostavka je da je atentator u toku noći postavio eksploziv ispod kola. Slobodan Trninić 2012. godine osuđen je za pokušaj ubistva iz 2002. godine. Tada je izrešetao muškarca u noge i stomak, pa je pobegao u Nemačku. U Nemačkoj je uhapšen i isporučen Srbiji. U zatvoru je bio do 2015. godine. U februaru 2016. godine ranjen je u nogu. Policija je ispričao da ga je upucao muškarac s fantomkom. Istraga je utvrdila da je Trninić sam sebi naneo povrede. Likvidacija Slobodana Trninića nije rešena.